Da li ste nekad razmišljali da zaradite pare online? E pa moram da vam priznam, i ja sam. Sad je moguće. Pare online, zaradite ih sad, nemojte čekati. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti prediga, do cilja sredstva ne biraš. Dobrodošli u ovaj novi video gde ću vas naučiti kako da zaradite 15 dolara na YouTube, 15 dolara na PayPal i 6,89 dolara na HoneyGain. I teo sam samo da se zahvalim bratu Srijemcu koji je donirao 14 dolara na PayPal na streamu pa smo mogli da fleksamo i snimimo ovaj video. Ako budete pogledali ovaj video do kraja, naučit ćete kako da zaradite ovaj novac. Nemojte čekati. Registrujte se na HoneyGain, kopirajte vaš link, pošaljite sa vašim prijateljima kako bi i oni počeli da zarađuju i zaradili 5 dolara čim se registruju. Kao što vidite, naša zolica radi i radi, ne prestaju da rade, rade po ceo dan. Koliko god je upaljen dugo kompjuter, oni rade, čak radi na telefonu mom. Znači, ako hoćete da zaradite novac, morate da instalirate HoneyGain jer on vam zarađuje novac dok vi ne radite ništa. Ljudi moji, bilo bi zabavno da ovako bude jedan video. Ali znate šta, ajde nek ovaj video bude koliko će ovaj video zaraditi, koliko će ovaj video zaraditi novca za neko vreme. To ćemo pogledati, ono s vremena na vreme i snimit ćemo video koliko je ovaj video zaradio i videti u stvari koliko se može tako zaraditi na YouTube-u. Također možete koristiti HoneyGain ako želite zaraditi još nešto novca. Šerate link sa vašim prijateljima, oni se registruju i samim time zarađujete više i brže. Ovaj prošli video o onoj aplikaciji i HoneyGainu zajedno, mnogi su počeli da koriste aplikaciju i verujem da vam se sviđa. Neko je zaradio 2 dolara, neko više, neko manje. Ja imam ono 4. Tako da eto, skupljite preko toga, preko HoneyGaina i vidjet ćemo koliko će ovaj video zaraditi. Pa onda možete možda da odlučite da snimate neke videe na YouTube-u. Da snimate, a evo jedan spin, ajde da zavrtimo. Da li ćemo zavrtiti nešto? Za sad ništa. O, samo jedno mi dao da spina, dobro. Zaradite odmah, nemojte čekati. Mislim, zaradite odmah, a ne posle.